Jutro svima gengovi moji. Znači, izgleda nova pesma na nekih par dana. Da. Nova pesma. Ali skroz nova, ljudi. Skroz nova pesma. Izlazi nova pesma, znači, ljudi. Izlazi nova pesma. Čekaj, što je danas? Danas je valjda neki, sad, 26, 27, 28 i 29. Danas je 29. Izlazi nova pesma. Ali ne znam te kad. Nova pesma izlazi možda i 30, ok? A to je sutra, ne. Izlazi 34. septembra. Znači sad u ovom septembru. Izlazi nova pesma. Da svi poslušate na kanalu, da dobiju najviše subscribera, vi ste gengovi moji. Znači, lep pozdrav i čekajte novu pesmu. Srećno vam bilo i lep pozdrav i čao!